Humanitarna organizacija Prijatelju nevolji iz Beograda donirala je Domu za decu Kolevka 163 dušeka za krevete. Ovo je nastavak saradnje Kolevke i organizacije Prijatelju nevolji, koja je ranije donirala pelene, hranu, frižider, kao i stolice za hranjenje. Prijatelju nevolji je organizacija koja pomoću donacija ljudi iz lokalne zajednice nastoji pomoći najugroženijima, pre svega deci. Dušeci koje su danas poklonili od velikog su značaja za decu Kolevke, od kojih su mnoga zbog zdravstvenog stanja primorana da najveći deo svog dana provode u krevetu. Prema rečima Mirjane Čabrić, ovi dušeci će rešiti ovaj problem za narednih nekoliko godina. Kada vidimo i u ovom trenutku šta su ovi ljudi nama pomogli, onda je taj naziv potpuno adekvatan sadržaju rada i postojanja ove organizacije. Ovo nije naša prva saradnja, mi smo već pomoći od njih imali, ali ovo što je danas urađeno je velika drago za našu ustanovu i velika pomoć. Sa Domom Kolevka sarađujemo već dugo godina i pošto se ja bavim ovim već 10 godina, mogu da kažem da smo prijatno iznenađeni, pre svega odnosom ljudi koji rade u ovom domu prema svojim štićenicima i jednom velikom brigom prema štićenicima, i to je bio naš motiv da ovim ljudima ovde pomognemo da oni što lakše mogu da obavljaju svoj posao. Tako da je to naš motiv da im priskočimo u pomoć, i iskoristila bih priliku da se zahvalim svim donatorima koji su podržali ovu akciju, bez čije podrške i ne bismo sve ovo mogli da realizujemo, i koji su ukazali poverenje i pored teške ekonomske situacije koja trenutno prati naše društvo i njihove firme, oni su ipak našli rešenje da pomognu i podrže ovu akciju. A kažem opet, naša ideja je da pomognemo ovim ljudima ovde koji nesebično pomažu ovoj deci i čine im život kvalitetnijim, i da oni ne treba da razmišljaju o opstanku ove ustanove, nego nekako da se svi priključimo koliko god je u našoj moći.